Bez obzira što su bilo toliko tačaka, s obzirom na trenutnu situaciju koja se nalazi naša zemlja, i opozicija i pozicija se ponašala vrlo korektno i operativno. Mogu da pohvalim rad Skupštine ovog puta. Nije se išlo u detalje, već se vršilo operativan rad. Među najbitnijim tačkama je usvajanje izveštaja naših preduzeća sa finansijskim planom. I naravno, nakon toga je usledila smena i imenovanje odbora, što školskih, tako i odbora skupštinskih. Atmosfera je bila, da kažem, korektna i radna, nije bilo izlaženje sa dnevnog reda, tačnije kršenja poslovnika, što je ranijih sednica nekada bilo običaj, tako da svi odbornici su se ponašali shodno i ovoj, nažalost, situaciji kada je i proglašena dan žalosti i kada je vanredno stanje.